Ta konferencija, 7 država u trenutku učestvuje, 45 rade, to je jako dobro, s obzirom da sada radimo jednu kombinaciju webinara i samo neki od gostiju su došli da bismo mogli da kažemo pola uživo, a pola webinarski. Veoma sam zadovoljan da imamo toliko država sada i čak i neke prekomorske su se javile. Polako naša konferencija stiže jedan dobar status, naučni radnici žele da se njihovi radovi objavljaju u našem zborniku, zbog toga što će oni dobiti određene poene za to, ali u svakom slučaju nama je cilj da prikupimo znanja, da znamo kojim putem treba ići u prekograničnoj saradnji u regionalnom razvoju u vreme pandemije i COVID-a naročito. Ekonomski su teme uglavnom, ali mi nismo ograničavali, tako da ima puno različitih tema, veoma interesantnih i mislim da je jedna od odličnih tema koju će predstaviti profesor Sotiris iz Grčke, koji je bio direktor Luke Solon, sada je u Pireju profesor i na Američkom univerzitetu, on će predstaviti uticaj COVID-a na globalni lanac snabdevanja. To je u ovom trenutku, mislim, jedna od suštinskih tema. Srpska akademija nauka zajedno s nama i gradom Pirotom ovo organizuje već peti put. Sada imamo i našeg pirotskog akademika, gospodina Krstića i sam njega, koga svi ovako ponosno spominjemo, zato što je baš u Pirotu završio gimnaziju. Tako da mi imamo tu saradnju i to je govorio u jednom nivou ove cele konferencije.